Bok, dobro jutro. U Zagrebu je magluština. Ja sam sam sebe rekao, idemo na novo putovanje. Znači, ja jedva vidim ove nebodere ispred mene. U ovom videu ćemo se, moram priznat, nagledat nebodera, jer ja po prvi put u životu letim za Ameriku. Idemo odmah emotivno. New York je mjesto koje sam ja tija posjetit. Od uvijek pričam svojima, ja bi u New York, ja bi u New York. Nekad kad narasem iću u New York, iću u New York. I nikako. I bila je teška procedura s vizama i pizdarijama. Ja neki dan random uđen vidit karte i nađen jeftinu avionsku kartu za New York. Nazovem Janka i kažem mu, ajmo u New York. I sutra ujutro letimo za New York 6 dana. Pa eto, ovo je vlog koji se zove Putovanje u Ameriku. Prije nego što krene na ovo putovanje, mala priča o Surfsharkovom VPN-u koji mi je i za ovo putovanje ekstra pomoga. Pomoga na način da sam naša jeftine avionske karte za Ameriku, koje su inače u cijeni od, nemam pojma, nekakvih 600 plus eura. Moja karta za Ameriku me ispala puno manje, odnosno ispala me je 400 eura. Za ove koji možda ne znaju, VPN je zapravo virtualna privatna mreža i to bi bila najbolja stvar koja te može zaštititi na internetu od svega tvoje lokacije, toga šta gledaš, daje ti pristup jeftinim avionskim kartama za šta ga ja najviše i koristim, daje ti pristup američkom Netflixu, šta je istina, jer kad sam bio u Americi sam vidio kako zapravo stvari koje sam ima dok sam koristio VPN u Europi, zapravo ima ni u Americi. Možeš probati 30 dana pa ako ti se ne sviđa odustat. I na primjer, ako uplatiš ti, može tvoja cijela obitelj imati taj VPN. I što se tiče uplate, imate u opisu videa link i ovdje imate popust koji vridi za Black Friday do kraja godine. Bacite pogled jer je stvar super. Idemo do Janka. Došla sam u Janka, on uređuje videa, 4 manje 10 su, nisam zaspao, znači sad će ubrzo 24 puna sata od kad sam budan. E sad je već kaos, sad prvo letimo za Frankfurt, mislim da neću spava do Frankfurta. I onda imamo 2 sata u fucking Frankfurtu. 29 sati nisam spava. Ekipa, ne vidite me, sidimo u taksiju, znači proveli smo sat i pol vremena doslovno da možemo izaći iz države i dobiti pečat. E, moj vi, napokon smo se dočekali apartmana, ja se nadam da Janko pere sve noge jer su smrdile toliko, noge su mu smrdile. Ništa nije smrdilo ko tvoje noge, fuj. Uglavnom je mala tura apartmana, kupatilo. Gledaj, jako je slatko, imamo tako brutalan pogled. Wow. Uglavnom, plan je sada otići kupit kartice za internet jer ga nemamo. Užasno je sve skupo. Isto je izašao iz ormara? Da. Janko, sigurno nećemo bacat sve po podu klošar. Prvo tražimo internet, nemamo interneta, odustali smo od toga večeras, očigledno nećemo imati nego Wi-Fi u stanu. Smo doslovno tražili adapter za američke punjače i nema ga nigdje. I nađemo kod Indijaca koji su zatvorili dućan i ja im kažem, molim vas, imate li, samo da vas pitam. Da, trava im miriše u odnosno smrdi, fuj. Ovdje je toliko trava da se čuje u zraku, nije dobro. Super! Dobro jutro. Janka sam ostavio u krevetu jer je doslovno 6.50 je. Sad sam ušao u lift, ja sam na 15. katu. Samo gledaj koliko će mi biti potrebno. Uglavnom sam se probudio u 6.52 jer doslovno ne mogu više. Mislim da me ta vremenska razlika doslovno satrala. Tako da idem naći nešto za doručak. Uzet pojest, malo prošetati i sad ću vam snimit kako izgleda oko hotela, odnosno dno Manhattana. Ja sam stiga s 15. kata. 3 sekunde mi je tribalo. Pa ne mogu
mogu reći da je grad nešto prebudan ujutro, s obzirom da je 7 sati i toliko milijonski grad nema žive duše na ulici. Prejako mi je kako sam se doslovno usra na semaforu zato što je semafor počeo govori sa mnom, znači koji kurac. Ne bi rekao da se zapravo teško snaći zato što imaš toliko tih visokih zgrada i onda samo možeš njih pratiti. Tipa ja sam sad upamtio ovu ispred sebe i ja znam da sam ja odmah pored nje. Toliko je hladno, ja sam ponio iz Zagreba samo jednu jaketu, malo sam stvarno budala. E sad krećem da drami, $21 mi izašla doručak, kupit ću se, dosao sam kupio rižine krekere. Badem ovo mliko, banane, boga mi ja ću jest samo banane. One su na kraju ispale najjeftinije. Idemo probudi Janka i onda krećemo za grad. Lijepo je, jako je lipo. Ove ogromne zgradurde su, moram priznat, cool. Izgledaš kao da si u kasarni, malo je depresivno. Doslovno si toliko mala mrvica u tom cilom betonu. Ja ću to volim biti mala mrvica. Dok sam u liftu, da vam kažem, ne, mit nije da su Amerikanci glupi. Amerikanci su glupi ko za tri osobe glupi. Jučer smo sletili, čovjek nije zna gdje je Njemačka. Tako su mutavi u razgovoru, neki su cool, ali većina ih je ko? Ko da im fali tri daske u glavi, ne znam vam to opisat, ružno zvuči, ali tako su čudni ljudi, mutavi. Ili im se možda jednostavno ne da. Izvuka sam se iz stana opet, pojao sam dvi banane, to će im biti doručak. I šetam po Wall Streetu, u njihovoj poslovnoj zoni. Janko spava, rekao je ne vraćaj se za auru, tako da ja mislim da ću ja većinu jutara zapravo sam provest, prošetat se. Što je super za moj mozak. Doslovno ulaziš u džunglu betona. Prefora mi je kako se temperatura promine instant. Čim malo zađeš u beton, toliko je hladno jer nema sunca. Može se doslovno posrat sam sebi na glavu. Neće te niko ni pogledat, to je zaključak. Princeza se probudila i išli smo, idemo šeta gradom. Došli smo doslovno radi ove zgrade jer ovdje youtuber kojeg pratimo obojca ima svoj studio. Šetali smo se, idemo na ručak. Meni je bila želja otići u restoran, vlasnik je stari od Lady Gaga, tako da eto idemo pojesti u talijanski restoran. Malo paste. Pasta, bitch. Never have I ever. Imao trisom. Znači ono, ja sam doslovno krunica hodajuća, nisam to mogao imati. Nikada. Ti krunica. Doslovno ja sam oličenje krunice. Znam da to većini ljudi neće ništa značit, ali kad sam neki veliki fan, valjda je Gaga bila jedina osoba koju sam bio veliki fan, od kojeg sam ja toliki fan, ulazim u restoran i stari sidi u restoranu, odnosno vlasnik. Naravno da sam se slika malo oplaka i baš mi je drago. Idemo malo u šetnju Central Parkom.
znam kako reći osim da sam prezahvalan samom sebi što se budim rano, jer sam doslovno uspio doći na ono valjda najpoznatiju lokaciju, nema žive duše, ima tri čovjeka, uspio sam biti sam. Zva sam mater na video poziv i pokaziva i ona kaže, di si to Marko, ajde doma dođi. Gledaj peseka koliko se igraju. Ovako, Janko mora odraditi kampanju ili dvije, a ja mora njega kao ne tako straight prijatelj snimat straight prijatelja dok se tušira. Tako da sad uživajte u snimci gdje ja sniman u kupatilu svog prijatelja Janka dok se tušira. Gol. Moram ući u kare. Koliko si para dobija za ovu kampanju? A jesi namislija više koji spremamo se, ima 10 minuti. Znači ovako, samo bih htio statiti 3-4 ovako statične shotove, samo di kao detalje o meni. Tapneš i tu ti je fokus i snimaš tu. Dobro, ajde skidaj se. Ajde ulazi u banju, glupane, nemam dovoljno vremena. U New Yorku sam tebe snijam dok se tuširaš. Ajde, seri. Frizura ti je predobra. Kad si opra noge, glupane? To je prašina, jebo se. Nisi opra noge, ima 10 dana. Nemo. Malo vode na leđa. Jako ne radi to, fakte. Smrdeti noge ko... 10 dana nisi pravi jebene noge, glupane. Pa je mrak, opet izvadimo pizdarije i šetamo po gradu. No, iskreno, jedva čekam doći do zahoda i pokakat se. Isprobaj je corn dog. Samo odgrizi. Kao je to hrenovka u tijestu, doslovno. Dobro je. Dobro? Jebeno. A, fuj. Daj. Hladna hrenovka. Hladna hrenovka. Kad nije to ispeko dovoljno dobro, jebote. Ovako službeno završavan ovaj dan, idem leć zato što smo prišetali 21 km danas. Ja ne znam di mi je glava, di guzica. Stigli smo u Bronx, mjesto gdje su doslovno ono izbačeni sve zvijezde, ko šta je Cardi B, Nicki ili Jay-Z. Ide mala montažica iz Bronxa. Sad zajedno pogađat koliko je para potrošija na sve što je kupija, da nam pokaže. Okej. Okay. Bio sam u Kitu. Dobro, u Kitu. Ne u Kiti, nego u Kit. Kupio sam si jaknu jer mi je bilo zima. Moja prva ikad North Face jakna. Gledaj, faf. To je prva stvar. 350 eura si bacija tako napod, super. Aha. Janko, kapa je 1 kroz 1 tipa 60 eura. Kapa je bila, mislim, oko 55-60. 100 eura si platija kapu! Nisam, ja sam mislim da biće kada znam 50 eura. Ti si debil, zašto si kupija? Nited je. Pa to ti moja baba može ušit doslovno. Pa je, ja mogu si piju, kojiš, tako. Piju. Da, ali pazi, našao sam jako dobre stvari u Urban Outfittersima i tu sam prošao jako jeftino, oko 200 eura. Stvarno je dosta. Janko, ti si već skoro 1000 eura potrošija. Jao, kupija je, doslovno mi je poslala sliku nekog sranja, pogledaj šta je kupija. Koji si ti idiot, Bog te neće! Meni je ovo prejako je! I hoćeš mi reći da ćeš u Zagrebu tako izaći. Janko, pa ti imaš para ko blata jebate! Ne. Tri majice! Kuš. Dobro jutro, sidim u parku, gledam peseke. Vamo mi je na kolu poslali iz Zagreba, obavit ću to i onda idem na doručak. Našla sam neki place koji prodaje kao najpoznatije bagelse, tako da idem probat. Vani je minus 2. Trenutno se pokušavam fokusirat vama ovo reći, ljudi mi pričaju na ovo, tako da vidimo se poslije čin obavim call. Jedva čekam jest. Thank you.
sam proveo kupujući poklone za sve svoje. Sad šetam prema Empire State Buildingu i sa Jankom idem danas na neki ogroman, doslovno toranj, odnosno na neku ogromnu zgradu, tipa negdje iza mene je. I za sutra sam uzeo let helikopterom poviše Manhattana. Znači ja jedva čekam, upišat ću se, ugaće odstraja, ali vjerojatno i odstriće, tako da to će se isplatit. Seli ja bih se ovdje instant. Sjeli smo u neki italijanski restoran, prvi put da pijem alkohol nakon 3 dana, što je savršeno za mene. Živio. Živio kralj moj. Ima jedan place u New Yorku kojeg sam se sitio doslovno sada. Ako mali sam gleda Carlos Bakery, to vam je bio lik koji je radio torte. Emisija se zvala Cake Boss. Sad sam skužio da je zapravo ima i na Manhattanu njegova pekara, tako da idem uzeti tamo slatko. Baš sam se razveselio. Ovaj ne ide sa mnom zato što se napija u italijanskom restoranu jer je popija 2 pune čaše vina. Ali su bile kao normalno, klasično pune čaše vina, nego su doslovno bile napunjene do vrha, tako da ajde, opravdat ću ga, doslovno napilo bi i konja. Ajde da probamo. Predivno je, lijepo je, ali ja sam 10 ovih, pripremite svoje uši. Platija ravnih 64 eura. Jako je dobro. A definitivno nije vridno toliko. Ajme meni. Dobro jutro, trenutno raspravljamo jel on može bi model ili ne. Kaj vi mislite ljudi? Ja. Ajde, pazi walk, jel može walk za modela? Čekaj. Ajde! Ne, Janko. Danas letimo helikopterom poviše Manhattana. Helikopter, helikopter. Parakofer, parakofer. Daleko najbolje iskustvo koje sam nikad imao u životu. Majke mi moje mile, letili smo 15 minuta heliče, nije ovo završili. Predivno mi je, ljudi, priselija bi se iz tog trena. Janko mi se ruga zato što smo ovdje u stanu dobili mašinu i on je danas svoju robu oprao, ali sam ja rekao da ću ja doslovno oprat svu svoju koja je vamo. Pa se ovo... Znači majicu jednu i hodicu. Idem prat robu u Amerika, uzela sam malo prije u dućanu. Pošto sam u Hrvatskoj izbacija omekšivač, ovdje sam si kupio vinegar njihov i idem oprat robu za 20 kuna, voli me dupe. I stavit je sušit, u Zagrebu nemam sušilicu, tako da sam presritan ko malo dite. Bog, dobrodošli u zatvaranje kofera. Dobrodošli u zatvaranje kofera sa mnom. Sve su stvari zapravo spremne. Ovaj kofer definitivno ima više od 23 kila, ja ću dobiti slom živaca, zaustavili me na granici i kažu a ne može, ne može, malo preteško. Ponija, ja mislim da ja imam magneta jedno 10 kila života mi. Ja. I sad, ovo može ili proći super ili loše jer ja imam samo jedan patent za zatvorit, drugi patent je puknut. Da sam ja ostao 10 dana pa ja ne bi doslovno bi morao skakat po jebe. Kuferu. Ostalo nam je doslovno skupit se i otići putovat 14 sati do Zagreba. Zatvori ja kufer bez... Ovo putovanje je bilo zanimljivo. Hvala vam što ste me gledali. Janko, reci bok. Bok. On kaki. Now you're in New York! New York, concrete jungle where dreams are made of. Sveti se ti. Pičku materinu ovdje. Zamisli koji je on grad, došao je u New York
sa tri kampanje za odradit. Cicio, znači platit ćeš sve danas.